Pa bolje što sad lažeš. Bolje, pa i treba, neka laže. Bolje da lažeš, sad ne lažeš za 5 mjeseci, kralj. Prijatelj, čao, prijatelj. Šta te boli kurac? Ona to kaže, boli te kurac. Šta te boli kurac? Pusti je. Šta ti je jeboti, ti lud čoveče? Smiri se kad ti kaže, ne smiriš onda smiri. Nemaš razlog za ovo, znači ne postoji razlog radi. Krivo mi je, Mićo, okay, razumeš da me cepa iznutra. A ne treba da lupaš ruke i noge. To je suština problema. Ustaneš, kažeš ko si pričao fino. Pokopaš argumentima i kaj sedneš. Neko ona sad traži sumnju. Usta sumnja u zid, u čvor, usta. Ne, nego ona nije u redu, zato sumnja kralj. To je cijela priča. Dobre, smiri se. Cigare. Tu sam ti ja cigare stavio, neće se. Treba, ja, znači ja ti sto, no, ne veze, vraću cigare unutra. Nije, tu sam. Znači, ne trebaš da, Dejan, znači. Ne mogu, digne mi pritisak, da kao kad noća i to postavljanje. Ali ne trebaš da razbijaš ruke i noge čoveče, bo. Ja pričam o tome. Nemoj, nisam ja luda, ja znam šta ti ja pričam. Okej, okay, kaži šta hoćeš. I priča sa mnom, publika kad mi prošla je problem, šta? Trenira, šta te boli kurac, bo. Ko je vredan tebi, si normalan čoveče. Takva je, kakva je prijadovića, ona sumlja, sumlja, boli te kurac, kaži. Rekao sam fino, šta si to radio, mala kita, jebo loše, šta je problem, šta je problem, šta je problem, kažu mi, kaže šta je problem. Ona ima nekde sumnja, ona. Malo je što čuti za stol, hoće da bude bitna, evo, bitna je sada, evo, dobra je, evo priča, evo, šta te boli kurac. A zna, da jeste. Dobra je, kaže. Očigledno je to problem. Dobra je to, boli te kurac. Pa ne možeš ti promijeniti nečiji karakter. Ona želi da bude bitna u realitu, ne želi da bude ničega, ona želi da bude bitna. Da se oko nje vrti, sve ona to želi, kralj. Prijatno doviđenja. Se vrti. Hvrti, boli te kurac, kaj? Nije, nego mi sad dao sam o, dobro, se Boga mi. Ti si dao, to govori za tebe da je to dobro. Šta te boli kurac? Šta te boli kurac? Ja mu maksimalno sam se dao. Se, alo, ne treba da plačeš. Što je kurac, bol? Treba da kažeš, hvala djevojko što si mi otvorila oči, prijatno doviđenja. Koji ti je kurac? Smiri se, da bi, nemoj da bi lupao, slučajno bilo šta. Neću, evo, kudne tu se u majku. Budeš ti bilo šta lupa, neće znamo što. Kudne se u majku, evo. Ono se jebaciš, čoveš. Te boli kura za jednog, šta će šta god doći. Jebo mi, oh. Sti. Njene, šlager, ona sumlja. Ona vidjela poglede iz sa Marsa kao gleda sti, te priče. Jebala te ona, boli te kura za nju. Te zaboli kućina za nju. Jokiću. Jode.